Kuća, posao, posao, kuća, kuća, posao, posao, kuća, eto šta znam. Ćao bok, običan intro. Ja sam Sven i ovo je naš prijatelj. Jan. Dobrodošli u novi video. Bok. Bok. Znači, ovdje imamo jednu čašicu. Zmazanu malo. Malo je zmazana. Strgana je isto izmuljana bok. Unutra imamo 6 znači papirića. Da. Ovo je za challenge nekakve unutra napisano i mi ćemo onda izvlačit i morat ćemo ih napraviti. Da, ukratko rečeno. Znači neki challenge sam izvadio s interneta, neke sam ja napisao. Kad nisi originalno. Da. Ko će prvi vući? Dame imaju prednost, ajde. Ajde. Par nepar. Ajde, par nepar, par. Nepar. Par nepar, bim bam džus. O, kuć zatakaj. Kaj sam ja bil? Ti si bil nepar. Moje. Nula niš. Kak je nula niš? Kak je, ajde. Ja sam par. Nepar. Par nepar, bim bam, mrš. Ajde, ja sam nepar, ti učiš prvi. Ajde, da vidimo. Zvuka buš sad neki onak glup. Glupo, još bolje. Pa ne onak, ne znam, ajde, ja ne znam kaj je unutra. Ne znaš, valjda strga kamenje neko. Ti si pisala, ali ne znaš. I kaj je unutra, op, tekst. Vikanje. Ne, naravno sam to znao jeba. A kaj je vikanje? Puši ovo. Evo. Sad ću ja izvući. Ajde, sad ćeš ti izvući. Možeš. Imaš moje dopuštenje. Sa 15 godina. Evo ga. Evo ga, izašao, da vidimo. I... Roba Elinč. Roba Elinč. Ups, krivo sam izrezala. Nema da ti padne papirić. Ne bude, evo, ja znam da je moj Roba Elinč. I on će biti tu. Ne gledam. Ne moraš. Krivo, dva si ruku. Dobro, ajde, da vidimo. Crtanje čeli. Kak si pa tresao, bo? Pa onak su samo 3 unutra. Da, 3 sam. I... Da vidimo? Cimet! Ne! Zašto? Joj to... Tu si zvukala iz interneta. Da, to je iz interneta. Shit, ajde. Evo, cimet challenge, evo cimet, ne vidi se. Shit, jel to najgore? Da. Jel to... A može bit, možda ima... Ali nemoj sad kaj budeš jušna žlica. Jušna žlica, bo. Cimeta, onak puno. Dobro, aj bumo vidjeli, Aha, da. Jel imaš doma cimet? Imam. Edo. Try not to laugh. Lef, budala. Challenge. Isus. Ne vidiš čitat, bo. Lagano. Ha jebi. Evo ga. Jel sad unutra još neke gore? Evo ga, ak ne vidite. Valjda nije. Nije moja krivica. I zadnji. Moraš protesti. Ajde. Da izvučem pravi. Da izvučeš dobar. I zadnji je... Lego challenge. Legica Lego challenge. Ne znaš ti pisat baš dobro. Evo. Lego challenge. Znači ja imam vikanje, to sam mislio da ću dobit, mislim. A dobro, to ti još nije problem. Try not to laugh. Dobro. To laugh. I... Try. Crtanje challenge. Ja imam Roba Elinč, Cimet challenge i Lego challenge. Ti si dobro, ja mislim, da vidim. Ja sam dobro, ne znam, ja sam kaj Roba. Ti si dobro možda 2 najgora. Uglavnom ljudi, evo sad idemo raditi ovaj challenge, tako da vidimo se. Da, ajde, bok. Evo. Poštar je. Se uhaš. Ima majicu, ba. Evo etiketa. Trga nam Is. Ajem. Da, okej, crtanje challenge. Je. Znači imam 60 sekundi i moram napraviti 3 crteža. Jan će mi nešto reći i onda kad mi prvo padne na pamet to ću nacrtati 20 sekundi. Da. 3 crteža. Dobro. Čekaj da si prvo napravim selection. Sad si 4 kvadratića napravio.
Da, najmanje se staviš, okej. Jel da ti velim sad odmah, pa onda... Odmah mi reci i počni start, može? Okej. Predmet. Ne. Imaš još 10 sekundi. Ajde. A ja imam 20 sekundi. Pa da, još 10, evo, prošlo ti je 15. Mislim to, dobro, krivo sad nešto. I kraj, gotovo, nemaš više. Okej. Onda da, može dalje. Da. Kuća. Isuse Bože. A ne znam kaj, moraš nešto. Ovo ćeš pogoditi 100%. A nije, Jan. Ne, nije još, imaš još 10 sekundi. Gotovo. Okej. Imam još sastati. Gotovo. Prešao si vrijeme, sad 40:08. I još imaš... Ne znam kaj više. Ajde. Čekaj malo sad da se snimam. Smisli bo... Okej, imaš još svijet. Još 10 sekundi, još 10 sekundi. Lebo. Da, gledaj kuću. Gotovo. Evo je. Ajmo molim te gledaj bo. Evo Koda sam s lijevom nogom crtao. Mojim prstom na desnoj nogi u lijevoj ruci. Evo, gotovo vrijeme, 1:01, ne vidi se više rad. Sad sam morao se zapamtiti kaj si rekao. Ajde. Ajde, predmet. Predmet? Ajde, ljudi, ako pogodite u komentarima, svaka vam čast. Evo. Ja već ne znam. Znači ovo je predmet. Da, to je predmet u životu. I koja je druga? Aha, kuća. Da, druga je bilo kuća. Tak. Nemojte mi vulgarne. Da. I kad I treće je bio svijet. Nemojte mi se smijati jako. To je ipak pro. Ipak sam imao 5 izlikovnog, tako da moraš... Ne, trebaš imat skill da imaš 4 čovječe. Teže ima 4 izlikovnog nego 5. Može? Može. Može. Okej. Isuse, ovo kad... Gleda. Je... Malo zaplesao. Čekaj, neki... Taman. Evo ga, prošale. Jesi sretan? Jesam! Idem istrgat sve. Try not to left challenge. To sam ti ja kad imam cime challenge. Ne znam kako. Kaj je ovo? Ja, to ne radi više stvari, to samo jedna životinja radi. To ti radi jedna životinja. Može onda? Ajde. Ptica radi majmun, čovjek. To je ptica. Dobro, okej. Intro. Ajde, promote. Kada ga neko lupa non stop, To Sven.
previše se uživala. Čekaj, evo. Previše se uživala. To ona ista. To ona ista, sad se uživala. To ti žensko, to mi muško. Diže nogu, zake ovo radi, gledaj. Malegi, come on. Isuse Bože. Ajde, nešto je bilo. Ok, ljudi. Cimet challenge. Evo imamo žlicu ovdje. I imamo... Imamo i cimet, imamo i mene, sve imamo. Cimet. Ne bih te to malo prestrašiti, ali... Evo ga, vidite. There we go. A možda bude fino. Možda bude. Možda... Bez misli, evo. Evo, Ok, ljudi. ništa, evo. Cimet challenge. Here goes nothing. 3, 4. It was at this moment that he knew. He fucked up. Uje. O, već me zovu, jes dobro? Nemoj si brzo. Cimet challenge. Gleda. Why are you running? Zajem bilo kaj. Isuse Bože, kak je ovo odrasto? I hvala vam ljudi što ste pogledali video do kraja. Ako vam se sviđao stavite like, podijelite video s prijateljima i subscribe-ite ako želite. Imaš još nešto za reći? Da, Cimet challenge nemojte baš probati, ne bi ja preporučila, ako hoćete možete. Tek toliko ono, za zabavu. Da, ali za zabavu. Ne preporučujemo Cimet challenge. Da. Ni u kojem slučaju. Ok, hvala vam što ste pogledali video, vidimo se u sljedećem i to bi bilo to. Doviđenja! This Wednesday. Hey, share, can I say